Aleksandra Nikolić dobila je reč kako bi prokomentarisala podelu budžeta Uroša Čerkića. Želela bi da kažem da je Uroš dobro prostudirao reality, sam mi je rekao da se spremao. Uroše, hvala ti na malom budžetu, znam da imaš lepo mišljenje o meni, kao i ja o tebi. Ovi ljudi hoće da nas posvađaju, malo sam se šalila, znam da mi ništa nisi ukrao, govorila je Alex. Neka je ironična, ja sam na njihovoj strani od prvog dana, da neko mene otkrivi da sam ukrao šolju i naočare. Ti, ako si poverovala, nisi normalna, rekao je Čertić. Baš sam pričala Zvezdanu kako mi nije moguće da si to uradio. Malo sam se iznervirala, ali brzo sam se vratila i shvatila da imamo odličan odnos, poručila je ona. Vaši hvala, dodao je Čertić.